Dolazi Mujo kod Hase u stan i na vratima vidi natpis "Pazi pas". Posle kad su ušli tamo unutra, Mujo video neko malo stvorenje nalik na hrčka. I pita on Hasu: "Jel brate, a šta će ti taj natpis kad imaš tako malog psa, ne razumem?" Kaže njemu Hasa: "Ma to sam, brate, postavio da ga ljudi ne zgaze." "Oče, pomozite mi. Ne mogu da izbijem iz glave jednu udatu ženu sa kojom sam u vezi i to ti je." "A sine, to jeste problem. Zašto ne probaš da odeš kod njenog muža? On će ti je sigurno izbiti iz glave." Idu Srbin, Nemac i Crnogorac preko granice noću i onako šunjaju se. Ide prvi Srbin, vidi ga čuvar i kaže: "Ko je to tamo?" Kaže Srbin: "Av, av, av." "Ma bre, to je samo neka džukela." Ide Nemac posle njega, vidi ga čuvar i vikne: "Ko je to tamo?" A Nemac će: "Mjau, mjau." "Ma to bre neka glupa mačka." Ide posle njih Crnogorac, vidi ga čuvar i vikne: "Ko je to tamo?" A Crnogorac će onako koji stopa: "Ođe leopard." Beži Piroćanac od crnog psa. Beži neko vreme, kasnije se okrene i vidi da ga juri neki beli pas. Kad će on: "Lele, skinuo ja majicu, teško meni sad." Srele se dve babe kad će jedna: "Onaj moj ne puši, ne pije, ne kocka se, ne juri druge žene." A ova druga će: "A, lepo, lepo. A jel već dugo šlogiran?" Prijavi se na kanal za još viceva. Budi aktivan, ostavljaj komentare i šalje vicevi, bit ćeš sa mnom u videu. Budi aktivniji od ostalih članova i čeka te besplatna majica, ako postaneš radnik meseca.